idemo do Vranja da vidimo šta Milica kaže, kako se oni pripremaju. Milica, dobro jutro. Dobro jutro i iz Vranja. Toplo jutro je u Vranju osvanulo, tako da mi smo malo poranili kako bismo našli nekoga ko bi bio voljan da sa nama razgovara, a to je zapravo trebao da bude neki penzioner, ali mi nažalost nismo imali sreći, iako smo se vrtili po centru čitavih 45 minuta, probali smo da dođemo do sagovornika i preko nekih institucija koje su zadužene za stare, međutim nismo uspeli, ali opet sa druge strane razumem sve zbog toga što su praznici. Ukoliko govorimo uopšte o starima i praznicima, njih praznici raduju ukoliko imaju sa kime da ih provedu. Ovde pre svega mislim na najmlađe. Zbog čega? Pa mi smo, evo iskoristit ću to što smo ovih prazničnih dana radili dosta anketa i upravo su se penzioneri pokazali kao ljudi koji su najviše željni ne toliko pažnje koliko razgovora. Oni su raspoloženi za bilo koju temu, tako da ono što njih pričinjava srećnim, znači pitali smo ih šta je za njih sreća, svi su rekli da je to kada im dođu deca, kada dođu unuci i kada sa njima provode svoje vreme, zato što nisu toliko u prilici često da sa njima borave. Takođe, kada smo govorili o praznicima, naravno, njima je prioritet bio da imaju sa kime da prave. Ukoliko govorimo o 1. maju, roštilj, ukoliko govorimo o Uskrsu, neko pečenje ili neke salatice za trpezom, tako da imaju ljude, to su oni najviše želeli. Naši najstariji sugrađani ovih dana često su posećivali i pijace kako bi se snabdeli i kako bi bili potpuno onako kako su oni zamislili kako bi im protekao dan, ali u suštini ono što bih istakla kao neku poentu jeste to da njima treba puno pažnje, treba im pažnje zbog toga što su eto usamljeni i zato što bi želeli da provedu puna srca makar taj jedan dan ili ta koliko sada već nedelju dana spojeno, makar tih nekoliko dana u godini zajedno. To bi bilo sve za ovo uključenje iz Vranja studio. Hvala najlepše, Milice.